Ovaj najbolji štante se radi u životu. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Boca je rekla, samo jedna stvar me potrebna da smršamo. To je blender. A koji kad budemo smršali, to je zbog kjera i onda ćeš ti biti sreća što mi kupio kjera. O, dobro. Uglavnom ćeš praviti neki zdrav shake. Smoothie challenge! Ja, popio sam ljudi, gocin shake bi je dobro. Čuo, juče smo ga šetali 2,5 sata i danas isto 2,5 sata. Dobro. Znači, lik se ne pomera. Ovo kad je bio na infuziji, bolest sam nije bio ovakav, bukvalno. Ajde se šetamo, ajde napis, šetamo. Ajde se šetamo, ajde se šetamo. Kao, nemoj moli. Inače, odmah skoči ona i maš rebom. Ajde se šetamo. Ajde se šetamo, lepi. O, gledaj ga, vuče se lik. Vratno ste čuli za youtubera MrBeast, mako. Ima što toliko popora, novi, ima tako 30-ak miliona pregleda po jednom klipu. On je trenutno najveći youtuber, ja mislim. Ko što gleda je većina ljudi, tako ga Goce i ja gledamo. Sad smo gledali klip kada je jeo neku ogromnu picu. Nekad ako gledaš klip, nekako samo da razmišljaš o tome. Kakav bi ja bio u toj situaciji? Zašto samo MrBeast se zabavlja na taj način? Hoću ja da probam to. Ino sam na Instagram okačio da mi ljudi pošalju gde ima da se naruči najveća pizza u BEL. I svi su počeli da me spamuju. Pisali su mi da sam pečem tu picu. Uvijem, ne mogu ni hlad da stane. Od silnog spama sam upecao jednu poruku koja je rekla da je najveća pizza 60 cm. 61 cm? 61. 61, šta ja kažem? A ti brzo. 61, 61, 61. Ljudi, jako gutam slova i ono, problematično je. Uglavnom, googlovali smo mi još jedno pola sata sati, nismo našli ništa veće. A vi u komentaru napišite ako znate da ima u BG-u neka veća pizza. Ili ako ste vi neka pizzerija u BG-u, još se snimate klip s nama i možemo da napravimo veću pizzu od toga. Javite se. A sada stiže nam najveća pizza. Idemo da ćemo Goce i ja moći da pojedemo sami. Ja mislim da ćemo moći lagano. Lagano. Za koliko je ovo osoba namenjena? Za 4 osobe. Ja sam kod 2 osobe, ako se potrudim mogu biti kod 3. Pitanje je da ćeš ti pojesti za jednu osobu. Ne, ja mogu, ja pojesti. Ovo je najjača pizza koju smo mogli naći u BG-u. Pošto ti dama, jedan od ti si glavno na ovom kanalu. Studirat ćemo stan. Oh my god. Možeš samo 10 minuta. A to je ovo. Završila. Pošto ti dama, možda biraš kako ćemo podijeliti pizzu, gde je polovina, koju polovinu možda biraš. Pošto neka polovina onako malo skontat ćeš. Mogu ja biram šta ti jedeš, šta ja jedem. Ti biraš svoju polovinu i moju polovinu. Znači svako mora da ima 1, 2, 3, 4 parčeta. Ovo je deo pizze. I ovo, a moje ovo. 4 parčeta možda imaš. Pa on će ja ovo da podelim oko 2, 3, 4. Ne, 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 možda biraš 4 parčeta. Ovo bi na 4 parčeta. Ne, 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 ne. Ovo? A mora biti jedan pored drugog. Ne, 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 mora biti jedan pored drugog. Ja biram ovu polovinu. Ovu odavde? Da. Ne, brate, gledaj. Ko pobedi što dobija? Ko pobedi, odnosno ko izgubi, mora da ode u prodavnicu da kupi ono što je pobedio, ono što ono će neki snacks, nešto. Ako ono što možda jede, bilo što posle toga. Može. Ja kad sam gledala MrBeast, ja ako gledam, ja da sam na njihovom mestu zlobijan zaloga i odnosno dobi. Vratno će biti tako i sada. Aj me, gledaj koliko je jedno parče, bre. Gledaj, oko moja glava. Aj, imam veliku glavu. Ovo je najčužnije od svega. Ja ovaj kad gledam, tebi, Kjera, šta radite? Me ti počne da varaš, nisi ti prvo pače pojela. Ja kako gledam na neke klipove kad ljudi brzo jedu, uvek mislim ovo i ja to. Ja ne mogu, bret. Ne, ni prvo pače gotovo. Dobro, moj. Dobri, cena bi znaka. Ne, bacit ćeš pitu. Bede si. Evo, ja, pobedio sam u trci kod prvog pačeta, ali nisam puno ti pobegao. Imam malo prednosti, moram u WC. Moja taktika je da dam Kjeri ove sve, da se one bojuju. Izvolite. Pojela sam. Ozbiljno? Da je bacila smeć? Nisam bacila smeć. Lažeš. Znači, ne vjerujem ti ni malo. Gde je pizza? Brate, ovo drugo pače još veće moje. Oooo, brate. Poleta ovo, znači veće od mene pizza. A nije fair, meni su stavili duplo iz... Aaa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 
Zec je kornjača, da sam ja Zec, ti si kornjača, ali samo što će ovog puta ja pobediti. To je Zec rekao. Šta misliš, koliko od ovog plačeta mogu da stavim od jednog usta? Može staviš trećinu. Nacitaj mi i da podelim u piću, toliko mi je malo će moći pojesti. Ovo li pomaš? Samo ovaj deo.
Da. A ne, možeš više. Možeš cijelo, ajde. Mogu cijelo? Da. Šta dobijem ako stavim sve ovo u jedan, kod jednog usta? Ja ću montirati klip, ne, da. Ne, da, ćeš montirati klip ako sve ovo stavim u usta. Da. A vre, da. Ne, a ne možeš da jedeš, nego staviš u usta sve. Oh my god, dobro šalim se, nemoj. Ne, ne, gotovo je dobro, bilo dobro. Ne, ovdje verujem. Fuj! Ma nemoj to, ja vas ne mogu, ja cijel. Hoću dobiti bar jedan klip da montiraš za ovo. Znaš što je najgore, ne mogu ni ja više. Za sada vodim za jedno parče i još malo kusura. A dobio sam veći deo. Dobio sam jedan savjet. Kad god se misliš da se najao, inače užasan savjet. Samo popiješ malo vode i onda napraviš mesto. Koja si? Kako tebi je god? Šta ti ja kažem da možeš dobiješ još dva klipa? Dva klipa za šta? Za ovo jedno parče. Bruh. Ovo jedno vidi. Ovo ili bilo koje parče će uzeti za šest klipa. Ne možeš šest, to je puno. Buš pregovarala, poće sam sam. Uzmi šest ili ne. Četiri, četiri za ovo i za ovo. Pet klipa i to je to. Za ovo i za ovo, može. To je ukupno šest! Ljudi, radim pol deli, ja pol drgoca montira. Ajde, pojedem bar ovu ivicu. Buzi, jedi pizzu. Ne jedim si pizzu. Gledaj, te započela izazov s time. Ko može više da pojede pizzu? I njoj se ne jede pizzu. Ako radiš 15 klepo, 20. 20 klepo. Da. Možeš 3 klipa, 20 klepa. Ne, možeš još 3 klipa. Sada ajde, može. 3 klipa za 20 klepa. Za 30 klepa. Ajde, 20 klepa za 2 klipa. Ajde. Čuči, ja da stojim. O, ne smiješ kjera diješ, ako ti odmažu, ne smiješ da ga diješ. Ma ne može. To dobijem. To dobiješ. Novi intro, ne? Može. Stopo! Kako sam ja sobra? Aaaa, te bijem! Možeš odjednom, odjednom. Ne, mogu odjednom. Vratit ću. Ne, možeš 20. Pizza mi izlaze na nos, to bi teško. Hoćeš povraćati? Nastavaš da jedeš. Ja ne odustajem. Oh my god, pa ti si lud, brate. Ja se bojim za tebe. Ajde, molim te, googlaj se neko nekad otrov od pice. Ajde. Aj, jel, ali loša pica. Znaš u kojoj moram se koncentrišnjem svaki zalove? Možda tu uzmem veći zalove, gdje nam možemo imati ljudi da laše. Možda ljudi u komentarima napišite listu vaših 5 omiljenih pizzerija. Poređajte od 1 do 5 koje sam omiljene i možda baš izaberemo vašu listu da u sljedećem klipu testiramo najbolju pizzu BGO. Ili, znači bitno je, u te leđe mi bodo da je pizza. Bitno je da je ta pizza ima u BGO da bi mogli da jedemo. Sad bukvalno pijem više vode nego pice. Posle ovoga neće jest 2 dana. Sljedeći klip je 48 sati, ne jedem ništa. Sad bukvalno pijem više vode nego pice. Posle ovoga neće jest 2 dana. Sljedeći klip je 48 sati, ne jedem ništa. Muka mi. Stvarno ćeš pojesti sve ono. I ono je jedno moje. Ovo je tvoje. A gdje je tvoje? Ovo stoji još uvijek. Dobro. Znači, zadnje 3 zaloge sam toliko na silu pojeo. Ovo je jako loš. Ovo je najgori stvar koji sam radi u životu. Znaš koliko je loš? Izgledaš kao trudnica, nekad držiš se za stomak. Tu me boli, brat. Šta tu ima gosti? Srce, brat. Stvarno ćeš se povratiti. Jako loš, brat. Ja ne znam. Uuu, stojim. Ajde, slajdem malo, siđi zvore. Pomaži. Vraću.
Ej, stani. Oh my god. Sada ćeš povratiti. Ako ti povratiš, ja ću povratiti. Kjer liže kadu. O, izmitirat ću 20 klipova. Ok, slušam. Ako gledaš tako neke odvratne stvari sa mnom na netu. Moram malo pauzu, 10 minuta. Ja mu neću u život sve što neću prejediti. E, ja. To ti je za dijetu dobro. Kad će ovo prođe? Pa jedno, pa koliko treba da se stvari, jedno pola sata, sat, ne znam nije. Zašto zbog njega? Zašto kjer, pišao sam da postavljamo mm. Mole, gledaj se na pišačku. Eti bolje. E, bajdove, jako loše. Loše? Jako mi je loše. Jeee. To mi nik legao na mjesto, gledaj. Nemam problem da legam na tebe. Hlad! Kako mi pogledali? To je bre moj krevet, ti ne paćeš ovdje stanarinu brš. Ti ostala, Dario spava. Ja vidim tebe budi, on tebe budi. On tebe budi, on je dobar dječak. On tebe voli. Izgubili smo ti i ja, ti nisi pojao, ni ja nisam pojao. Pola šta? Pola šest. A što mi spava 3 sata? Da. Daj mi malo muka. Malo. Slada ću to da istara. Kako neće njega ništa? Ovaj klidijski mora bi jedan poslala. Izvini, Mana, može fiksni. Kako je to outfit, bre? Ko ti inspiris? To je outfit, ne znam da li zima ili leto. A? Do papuče iz trenerke. Prava si fashion. Paparaca low, fashion, devojka, youtuberka, skandalozno. Izašla je u papučama sobnim napolje. Sigurno se to nisu sobne papuče? Nisu. Pa vrati Lou, da započnemo intervju. Šta vas inspirisalo da započnete svoju karijeru? Koja je tvoja karijera? Namazbikera. To je jedno što si uspešno radila u životu? Da. Šta vas inspirisalo da kupite sobne papuče i izađete napolje? Nije, videla sam jednu devojku u našem naselju isto imala ovakve. Damn. Pa znam si koliko to cool, ljudi misle kao, a vidi ovu budala nosi sobne papuče, u stvari ti znaš da nisi sobne papuče. Ali dalje si misle da si budala. Ljudi, ostalo mi samo jedno parče da završim izol, ali ne mogu. Toliko sam se razočarao, ova pizza sačka. Ne mogu, od kako sam, znači... I dalje mi nije baš najbolje, ovo je najgore stvar koju sam radio u životu. Sad samo pijem vodu da dođem sebi. To jež! Da. Evo ljudi, jež, nije bio 100 godina u klipu. Bravo jež! Bravo jež! Bravo jež! Ti si dobar jež, ti si dobar jež. Sirenja maj, gdje si debeli sirenja? A si izrasto, bok. Nisi dugo pio u klipu. Debiljuca. Ljudi, ne znam kada ste bili vidu posljednji put, ali... Sko? Što jesi nervozan? Stani ti. Dripac mani. Troj brak. A još malo kupanje. Ajde se kupamo. Ajde. Wow!